Snažan zemljotres pogodio večeras oko 23 sata Bosnu i Hercegovinu, otreslo se u celom regionu. Tako je u toku dnevnika u Crnoj Gori voditeljka ostala iznenađena kada se u toku njenog izveštavanja zatreslo. Opa, u ovom trenutku događa se zemljotres, rekla je ona. Podsjetimo, jačina potresa bila je 6 stepeni po Richteru. Ove zemljotrese osetio se u čitavom regionu, pa i u Beogradu, gde su se, kako javljaju čitaoci, slušaoci, tresli luster.